Njega ne bi prepoznala Aca isti otak. On više na nadulicu. On više nije na nadulicu. Čekaj, ovo je Krune. Ja sam vas znala kao djeca. Ovo smo to vremena kad ste vidjeli. Mi se promenila u opušti. Ja. Desi, ki će vratiti za radicu? Desi, da smo bar nja. Kaki tvoji! Bili smo kreći! Bravo je rekao da Sarka. Majko, Boga čista, nebo prečista,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Ти, Сини, Светому Духу, сада и веки у векове веков, амин. Отче наш, кои си на небесима, да се свети име Твое, да дойде царство Твое, да буде воля Твоя на земли, како што е на небу. Хлеб наш, данас и дан наш, и простен духове наши, како што ми прошам дужницима своим, и не одеш искушение, не одеш со злога, ере Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Светога Духа, сада и веки у векове векова. Амин. Бо Господи, явися нам, благослови гряди воимя Господне. Бо Господи, явися нам, благослови гряди воимя Господне. Бо Господи, явися нам, благослови гряди воимя Господне. Усредно притекнимо сада Богородици, ми грешни и смирени, и припаднимо покајнички вапијући из дубине душе, владичице помози сажаливши се на нас. Похитај пропадаме од мноштва согрешења, не отпусти слуге Твоје празне, јер Тебе имамо као једину наду. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ниње и присно и во вјеки вјекова мир. Mi nedostojni nećemo nikada očutati Bogorodice. U vreme ono iziđi iz Jerusalima, u Jerusalimu kod ovčih vrata posti banja koji se vrijski zove Vitezda. Ima pet rijema, u njima ležuše veliko mnoštvo bolesnika, slijepih, romi i suhih, koji čekaju da se vode. Dala se ranđu gospodnje, povremeno se ležuše uzbrukavaše vodu i koji je prvi ušto posto uzbruka voda, ozdravio bi vam od kakve bolesti da je bolovao. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. У миру Господу се помолимо. Господи, помилуй. За вишни мир и спасение душа наши, Господи, се помолимо. Господи, помилуй. За свети храм и за оне кои се врнуваат богоносци рахом Божјим, молазу Нега, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За преосвеченог епископа нашег Теодосија, за свещенство за Джакосту Христу, за сокрити вери народ, Господу се помолимо. Господи, помилуй. За ово село, за свети опјаја, некој се врнуваат живе у њима, Господу се помолимо. Господи, помилуй. Да се водово свети силом и действом, силоском Святога Духа, Господу се помолимо. Господи, помилуй. Да дойде на воду ово чистотко действо на Свещенствене Тројице, Господу се помолимо. Господи, помилуй. Да вода ова буде на исцеление души и тела и пробиране сладки противничке сила, Господу се помолимо. Господи, помилуй. Свещи спаси, помилуй и сачувај нас, Боже, благодаћу Твоју. Господи, помилуй. Ши, пресвету, пречисту, преблагословену, славну, владицу нашу, Богородицу, Христу, Деву Марију, свима светима. Sad i sebi i drugi i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebje, Gospodi. Da je priči svaka slava čast i poklonjenja Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvijek i u vekove vekova. Amin. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja. Hristoge, Tvoje prinašiša ovo tebi u slavu Tvoju čast. Hristi, gledi su našu govorici, spomenu onaj koji preminuše u Vagožete Verić. Господи, благи Господи, се спасува да се моли за онима кои го гражише и кои врши границе. Не пази веки до бара Твоих молитвам, Христа Вадат и наше Гурави, Христа Деве Марије, и Твоја врши моји и Свети Твои, нек Ти благослеш и Свети и Свети и Слава, Боже наш Тебе хвалу, носимо да кутимо от Сином, за и Сином, за Сином, за Сином, за Духом, сад и веки у веку, и векова. Амин. Amen.
Святи мученици, жедовје страдавше, сковавше и вјенчавшеся, молитеся ко Господу, помилувати вся душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, Аво, столом прославло, мучеником радование, иже проповед Троица нас слушная. Исаије ликујева име вочлевје, и роди сина Емануила, Бога же и человека, воздох имя ему, его же величающе деву блажае. Есть и бичи, есть и бичи, есть и бичи. Господи, возношу от имени Мужского царства, призывайте нашу Боречицу Деву Марию, чьи можно отныне Господи расположить на земле силы Твоего Божьего. Святи мученици, жедовје страдавше, сковавше и вјенчавшеся, молитеся ко Господу, помиловатися душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, Аво, столом прохвало, учеником радование, иже проповед Троица единосушная. Исаије ликуй, дева име вочевје, и роди сина Емануила, Бога же и человека, воздох имя ему, его же величающе деву блажае. Ajde, bata, će te puštiti preko reda, ali dva puta da ti isprskam. Moraš šest puta, moj mali. Ovo ga okupaj. Ajde, uz novo krlo. Više puta. Više puta. Ajde, više puta da mu ispunim želju. Evo tu isto zato, skoro ću njim. Žito stavi, stavi. Stavi. Da imaš uspomenu, brate, nije meni zbog tebe. Nije mi se koja. To su tu malo, a tebe imaš. Pa dajde, stani tamo. 701. put! Osamsto prvi put! 900! 901. put!
Ja Darka. Ima još peskina, nemojte sad. Ajde, će ostanemo. Mateja se zezda si mi snika i Jadarka si rekao. Iljadu i sto. Iljadu i sto. Iljadu i sto prvi put. Aj, dosti. Ne, čekaj, bilo različno. Zemlja je daje. Prvi put ću recitirati. A dobro, tamo 1100. Upiši Milorad Bučević. Dobro, gdje sam pomođe. Agima. Okej. Ajde, da se pomođe. Ja smem se. Doće, koji broj je? 200 dinara! A 300? E, mogo! Koji broj je? Koji ubavo? Koji broj je? Doće, koji broj je? Mirjano, ali ću najbolji. Ovo već nije to. Nemam za koga. Sire, kog radeš?